Ja sad, samo realno pričam. Sad ti kažem, nemoj da se svađamo. Ja pogotovo ovako u društvu, to nećeš da radiš. Ne, ja pričam realno. Ja ti sad kažem, toga nema. Kao što ću ja tebe podržam, tako ćeš ti mene ovdje podržati. Ali ja realno pričam. Znači, zna, evo, evo Juki zna i svi znaju znači da ja takva nisam. Nisi, ali ti si duša. Pa jesam. Zato sam proglašena za najbolju osobu. Ba pusti to koje... I za posebnu osobu! Pusti to koje je proglašena, za šta? Mis... Ovdje svi koji su proglašavani za najgore bilo u prva tri mjesta. Na kraju reality. Nema veze. Idemo se u super finalu, ljudi. Pa ja ću sada da budem najgora, to sam rekla. Nemoj ti gledat ko je zašta proglašen. Pa ne, ne možeš mi kaži da sam... Ne može da nisam do... Da, da. Ja nisam rekao da nisi dobra, ja sam rekao neke stvari da treba da promijeniš. I to, kao što ja možda prema tebi trebam. A to je Marina u pravu što je rekla da meni treba osoba koja neće sa nekim drugim da flertuje, koja će da mene voli, poštuje, gleda u mene kao u Boga i ja u nju kao u boginju. Može ti treba, možda znaš ti da ga ispratiš. Yes. Idiš, nemoj to. Pa, prestani. Nemoj to. Prestani. On da bude Bog i bati. Ko je ona da može sad tebi mene posvađati? Ona ima da me... pravo da prokomentariše. Ja ćemo sad ti ja da se posvađamo zbog nje. Nećemo. A što se vi svađate zbog mene? To su moji komentari. Ma tvoji komentari su skroz nebitni. Pa, pa i za njega su. Ja volim da čujem svačije mišljenje. Ja sam a ja na osnovu, ja na osnovu nečijih dijela, na osnovu nečijih dijela, u ovom slučaju Anitini, ja imam pravo da procijenim, to jest da vidim je li to tako ili nije. Ja ću to vidjeti u narednom periodu. Za sad je bilo nekih, da kažem, postupaka s njene strane za koje ti imaš pravo da se izražiš tako kako se izrazila. A mi smo vidjeli to na delu. I zato ima pravo da ti kaže. Ne pričam više samo da znaš. Ne, ne. Ne pričam. Ali ne dozvoljava. Ne pričam. Ne dozvoliš više to. To više ne dozvoliš. Ne dozvoliš. Pa eto ti Marina, to... idi kod nje. Od sad spavam sa Marinom, ja bi se sa Marinom, nek ti Marina sprema da jedeš i tako ostalo. Ma pušite mi kurac svi, Marina. Došla juče kao kurvetina. Obučena. I treba da istrpi, kad zna da glumi glumca na rođendanu, sad neki istrpi komentar. Pritom nisi uvrijedila, nisi ništa loše rekla. Naprimjer, meni se svidjelo više što Uroš rekao da misli da ćemo ostati zajedno, a hoću i da čujem neko što ima drugo mišljenje. Dobro, ja bih volio da bude tako, majke, Kristan. Samo još malo... Zala? Uradim na da. Najbolje da čuješ ono što želiš, da? Vidim. Da. Ali, ja bih volio da, ali, da budem sve kako treba. Ali nekad je dobro da postoji ali, druge stvari. Ali, ti si prokomentarsala neke stvar na osnovu nečeg što si vidjela Zola, na klipu. Ja te gledam, moja ćerka je tvoja godišta. Dobro. Znači, ja te gledam kao majka. Ono što bi rekla svom detetu... Ja to znam. Ja to kažem, znači i moje deca ne prihvataju, razumeš, naravno uvijek sve, da. Na kraju šta će i kako će. Ti si rekla svoje mišljenje, dok se ona i ja nismo ni smuvali, kad smo ona i ja ovdje sjedli, kad smo te pitali šta misliš, ti si rekla ja tu ne vidim, ja nisam za to. Da. Ali ja to poštujem, meni je to mnogo iskrenije i draže čut kad mi osoba kaže u lice otvoreno. I sad ja tebi kažem, Sofija. E, ne sviđa mi se ovaj pravim kod tebe. Nego da ja kažem, ovo men prelijepo, a dođem kod nece ili pece, nebitne, kažem, vidi na šta ovaj liči. Na čemu se sam? Mnogi, jesu. Zola, jel tebi trebaju ovakve scene? Znači da ti ne možeš da iskomentarišiš, evo, ja, to je moje, ona odmah ustaje i vređe kao, evo ti Marina. Na šta to liči? Razumeš? Eto, vidiš? Da, si ti... A zašto to? Čemu to? Znači, a što te boli njen komentar? Ja sa njom više a što tebe boli njen komentar? O tako ćemo sad, ako sam ti... Ako... A zašto te boli njen komentar? Ona tebe nije rekla ružnu riječ za tebe. Zato što smeta očigledno naša veza. Nije mene uvrila. Pa što njoj može nas smeta? Ona mi može... Kući ako si joj dobro. Ona mi majka može biti. Pa vidim, vidim. Majka koja je poletila, žena ukoliko godina oblačila lakovane čizme do ovde, kao da ne kažem nija šta. A vidiš sad. Da. Sad je ružno to s tvoje strane, da. Anita. Ružno sa moje strane? Sa tvoje strane je ružno. Ružno. Ona je nije samo rekla... Ona ne, ne može. Slušaj, ne može, ona je rekla... Eto ti, idi sa njom priča, ona je rekla da ne vidi pes. Ako nemoj dete, sa mnom reći neće da progovoriš ako nastaviš ovako. Ali žena je rekla svoje... Rekla ti nešto, rekla ti nešto. Što znači kogod kaže negativno nešto, pa za naš odnos mi ne smijemo pričati. Ona to radi, ona to namjerno radi.
To za mene bolesno. Bo, a dobro ljudi. Da ja ne trebao pričati ni sa jednom osobom. Pa, to sad šta je? Izgleda da nećeš da pričaš ni sa jednom. Pa to možda u tvom svijetu. Pa vidjet ćeš. Sa nekim osobama sa kim si navikla. Ili pričaš sa mnom? Sa mnom nema to sa mnom. Onda ne pričaš sa mnom, kraj, kraj, kraj. Sa mnom to nema, vjerujem. Vidite, sad ona će meni postavljati ultimatum da ja s tobom ne smijem progovoriti jednu rečenicu. Da. Zamisli. Zašto? Pa žena te nije uvrijedila. Čak si ti nju uvrijedila. Da. Čak si ti nju uvrijedila. Naravno. A nećeš biti sa mnom, ali ćeš vrijeđati. Pogotovo osobe starije od sebe. Nećeš biti sa mnom. Ona je lijepo starije od sebe vrijeđati. Da. Pa, ni lijepo ni mlađe, a kamo starije. Čuj, majke, ti sem krivo što ona rekla da mi ima mišljenje. Ova žena nije za poštovanje. Vidiš. To mi se ne sviđa kod nje. Iskreno, Boga mi. Nite kako. Svaka žena je za poštovanje. I da budeš takvom osobom. Ništa ti loše nije rekla po